Bačka Palanka je već po tradiciji početkom juna meseca domaćin turnira u uličnoj odbojci za mlade odbojkaše i odbojkašice, a domaćin je odbojkaški klub Panonija. Ove godine turnir će biti održan u subotu 2. juna, a na njemu će učestvovati oko 200 devojčice i dečaka uzrasta od 9 do 15 godina. Oni će se takmičiti na 9 odbojkaških terena veličine 12 puta 5 metara. Tereni će biti postavljeni na kolovozu u centru grada u ulici Kralja Petra I na potezu od ulice Milana Kurepe do Žarka Zrenjanina. Taj deo ulice, koji je inače pešačka zona, biće zatvoren za sve vrste saobraćaja u subotu u vremenu od 7:30 do 19 časova. Ukoliko bude kiše, sve se pomera za jedan dan i turnir će biti održan u nedelju 3. juna.